Ja sam Miloš Samonjače, koji si ti? Ja. Milan iz Obudovca. Solidarno probijajte! Živela vojska Srbije! Živela Srbija! Kada je Aleksandar Vučić prvi put kao jedan od predvodnika srpske države izgovorio NATO agresija. Posle toga Srbima više niko nije mogao i niko neće moći da oduzme pravo na istinu i pravo da govore o istini koju su živeli. Bitka za koridor je bitka bez koje ne bi bilo Republike Srpske. Bitka za koridor je za celokupni srpski narod podjednako bitka kao i bitka, podjednako važna kao i bitka na Košarama ili bitka na Paštriku. Bez koridora, bez ove velike pobjede, ne bi bilo Republike Srpske. Ne bismo danas imali odgovor na ponavljanje. I zato što su dopuštali da im drugi pišu istoriju, ponavljaju im se Jasenovac, i zato što su im drugi pisali istoriju, a mi čutali i gledali kako nam to rade, dočekali smo da se branimo od rezolucija pred Ujedinjenim nacijama da smo mi genocidan narod. Nakon dva svetska rata u kome smo bili žrtve, pričali su o nama kao genocidnom narodu. Ovo je naš način da ispričamo istinu o građanskom ratu kome su Srbi bez svoje volje, nametnutom, učestvovali i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Ovo je naša prilika da svojim potomcima ostavimo istinu koja ne može da se promeni. Ovo je naš način da napišemo istinu. Država Srbija, Ministarstvo odbrane, kao što je obnovilo sećanje na Košar, kao što je obnovilo sećanje na Paštrik, neće dozvoliti ni da koridor i da ni jedna bitka i ni jedna borba srpskog naroda za slobodu padne u zaborav i da ostane zaboravljena i da ostane nepoznata. Srbi imaju pravo da se sećaju, a država Srbija ima obavezu da brine o sećanju Srba gde god oni žive. Pratimo ono što se dešava, ovde kao što vidite imate i žive učesnike koji sada se vraćaju u to vreme i mogu da nam pokažu kako je zaista bilo. Mi ćemo ovim filmom ispričati istinu. Nećemo pokušavati da se predstavimo bolje nego što smo bili, ispričat ćemo istinu, a neka drugi razmišljaju zašto je istina tako dobra prema Srbima. Bitka za koridor je u istoriji našeg naroda opet namerno zaboravljena. Zaboravljena zato što poruka bitke za koridor je da kad su Srbi jedinstveni, kad se slože i kad se nađu, ništa ne može da stane na njihovom putu. Bitka za koridor je obranila, stvorila Republiku Srpsku i ne sme biti zaboravljena, a posebno svi oni koji su dali svoje živote, svi oni koji su dali svoje zdravlje, ne sme biti zaboravljeni. Ovo je primer pobede, ovo je primer vojničke vrline, ali ovo je primer i vrline jednog naroda.